skinuti vojni rok. Kasarne nema, skrivnice nema. Na mesto to na kasarnice su sagradili ove zgrade i restorante. Pa šta ćemo s njima? Ide ratno stanje i daju pomoć vreću brašna. Oni ne mogu ovdje mladi to da podigne. Pa i ko će to da kuva? Oni ne znaju da kuvaju. Poješće tako sirovo. Otrušće se za Boga miloga. Evo ja da vam kažem, ne postoji opasnost po nas Nas jedino mogu da pogode ako promaše u komšiluk, jel tako? I evo sad baš u prolazu tu prijatelji kažu, pa evo imamo tenka. Kažem, neće da upali, pa će ga gurnemo. Pa čekajte bre ljudi, ko će da gura tank? I kažem, ja, ovo je maketa bre. Sad kao ovi Iranci crtaju te makete, pa mi smo to izmislili. Kod nas je maketa i obrazovanje, i sudstvo, i ovaj sistem zdravlja, i ova zgrada vlade. Pa i ono je maketa. Evo, idite sad vi tamo, potražite neko da vas primi. Odgovor će da bude, pa nema, nisu tu, taka, ne se tuka, pa oni su sasvim drugi objekat, pa sve je maketa. I kako će neprijatelj da zna šta je maketa, šta je realno? Kod nas drugi kontroliše ovo. Novine kažu, porasla cena nafte. I eto kriza. Onaj isti Paradajz na Pazar pre 5 dana. Sad kažem, šta je s cenom? Kaže, pa porasla cena nafte. A izvinite, molim vas, jel ovaj domat pije nafte? Pa nemojte, molim vas. A veštačka je ta kriza i to je.